Svima ljudi, dobrodošli u novi video. Ajde ponovo da se setimo nekih stvari koje smo govorili. Ako se setite kada je krenuo sukob u Ukrajini, kada je on uzeo većeg intenziteta, pogotovo tamo negde od početka jeseni, imali smo situaciju da je, ili kraja leta, početak jeseni, imali smo situaciju da je Moldavija morala da počne od Rumunije da uvozi jako mnogo struje, jako mnogo uglja po mnogo većim cenama. Sad, Moldavija je samo jedna od članica EU i nalazi se u geografskom i ekonomskom položaju da mora tako da radi. Ali EU nije takva bila jer je uvozila isto to iz Rusije, jel da? Međutim, sada, pošto je Ukrajina iz Rusije i iz Moldavije, da se razume, pošto je Moldavija iz Ukrajine i iz Rusije, to sam da kažem, međutim, sada imamo nove podatke koji idu u prilog onome što, ja mislim, već svima jasno da SAD na neki način žrtvuje Evropu, ali zarađuje mnogo na njoj, tako što u poslednjih 12 meseci, dakle, od kad su krenule te zabrane, pre svega za ugalj u avgustu 2022. godine, tad je bilo onako žešće, da kažemo, kad su krenule žešće nivoi sankcija, prema od strane Evropske unije prema Rusijskoj Federaciji, da imamo slučaj da je SAD u odnosu na prošlu godinu ima 22% povećanje izvoza svog uglja ka Evropi, zato što oni ne uvoze više od Rusije. I to je samo ugalj, ko zna čega još sve tu nema, znamo za gas, znamo za naftu, znamo koliko skuplje su im prodavali. Dakle, jednostavno, Evropa je podređena u tom smislu SAD-u, ekonomski gledano, ali i energetski, jer energetika je jedna od ključnih stvari ekonomije, to ne moram da vam objašnjavam. Tako da stvari idu tim tokom, vidjet ćemo koliko će se dugo zadržati to sve i šta mislite vi, do kada će trajati sankcije Rusije? Da li mislite da će to biti nešto što će trajati decenijama kao prema Iranu ili jednostavno države neće moći više ni da izdrži i sledeće godine će početi da popuštaju tim sankcijama ili recimo 2025. Zanima me vaše mišljenje i to bi bilo to. Vama kao i uvek hvala na pažnji i vidimo se u nekom od narednih videa. Ja vas pozdravljam i prijatno.